Drugačije kad vidiš, zar ne? Znači, šta je tebe nateralo da kažem da dođeš? Pa ništa, s obzirom da sam još pre 15 godina onaj neki udes, ništa je u stvari strašno bilo, znaš. Ali imam tu deformaciju između ove delopatice, znaš. I sad to je ovako prilično i nedostupno položaj, već da vidiš. Da. Malo su se pomerili. E sad, i onda ništa, još sam kod doktora, sad mi je klubizio fizioterapeuta, ako već neke vežbice sam radio, to je tako ostalo. Ali su bolovi bili strašni. Znači, to je bilo ono, ne možeš rukom pomeriti, prstići. Ja sam tu vežbu radio, stezanje i tako dalje. Međutim, to je ono prošlo. Još uvijek imam to osjećaj onako neugodnosti, ali ništa strašno, radim na sve i svašta, ono, fizikališem. I nije strašno. Međutim, došao sam zbog problema sa trme. Aha, trme noga. Da, i rekao bi da je to da iši ječni, kako se izdode deo. Da, šijadik. Tu voda tri, vada mu uzroka toga, da? Može biti i više, da. Ali recimo, među ostalog, ono što mi se dešava, ono, kao kad se nagrijem, usjetio sam da tu baš je pritisak. U skroz donjem delu veza. Taj desni del, da. Baš to je ta veza. I rekao mi da je to. Bilo je, bukvalo sam neko sminično, znači stalo je zgodno. I bukvalo od tada pojavio se bol, ono je bilo haos. Znači ne možete se umeriš na malo, sam radio vežbe. Ima ono kao, staneš preko ivice, pa malo istegneš vrat. Sa ovim krpom kako noć ide. I bukvalo nestao toku noći bol. I to sam rešio koliko toliko, ali trne. Znači nije ono kad stojiš dugo, ali nije dobro. Jesi gledao snimke moje? Da. I šta ti je prilike, jel si zaključio? Pa je baš taj sastavni deo, onda je onaj išičiočiner, kako se zove. Znači, trne malo ova lista. Ne mogu da zaznam dalje spoljašnji i unutrašnji deo. Znači, nisam siguran. Sad, ono, može biti uzrok taj mišić koji ide preko njega, da, ili neki unutra pršten da je oštećen. Više je noga uvučena u karlicu. Da. I ona priklješti... Da, kraća je desna noga, vidio sam. Pa to, na to sam mislio. Pa sam naslutio, pošto... Ona nije kraća fizički, one su jednake, samo ono uvučena. Karlica mala, da. Tako je, ne, ono uvukla se u karlicu, gurnula ta tkiva i gurnula i karlicu. Sve se pomerilo, kičma ide na karlicu. I da li može lepo da legne ako je karlica uradila? Da, pa logično, nema tu šta, ono simetriju. Međutim, to mene uči... Stani samo pravo. 15 godina, malo te ne, ali sad je došlo do izražaja, znaš kako ne. Znači će se vidjeti. I stani ovdje, da. Ili pogledaj se ogledalo da vidiš i pre i posto. Mislim da je desna malo niže. Tako je, desno, rame niže. Ali predi se kad hodam, da se više ostanem na levu nogu. To nisam vraćao pažnju dok ono nisam gledao te koje snimke. Vidio, pokušava sam ono malo, znaš, da izvučem, a ne može. Neće sad. E sad samo što bih ti rekao, ovo je znači bilo katastrofa, me bolelo rasturalo, ne znam, da li ti možeš sa nekim tim, da hvatim da te poremetiš. Znaš, a da... Pa da, ne bi da se vratio, ovdje samo možeš se poboljšati, na stomak. Pa si na snimku vidio da je nekom gore? Šta? Jesi na snimku da je nekom gore? Da. Ne da je, čekaj, si vidio da je loše ili bolje? Više bolje, pa da, dolazili su ljudi, pričali su da je bolje, da svakako. Šta ćeš ti da kažeš? I još imam mali domali presen na desnoj noci. Njega sam izvrnuo možda druge godine i nešto nekom sam neće pošao. Na desnoj noci, ja? Na desnoj, da, skočio sam s kamiona, jedna sam uvrnuo i od tada nikako ne ljudi se. Malo još napred, da se bude zgodno za bradu i to. Restauirano. A leva je napravila blokadu tkiva. Više, ne osjećam ništa što se tiče nje, onako da kažem... Boli nešto. Ja sam pre, možda četak dana, vasirao taj desni deo. I onda sam malo opustio i bukvalno je škljotnulo posle neko prede. I onda je popustio, taj trnjenje je popustio, znači nije više tako intenzivno. Ali postoji, vidi se da nešto nije dobro. Znaš ako radi svaki dan, onda je to stvarno tenzije. A sedim ono prepodne, poslopodne, 7-8 sati, znači nisam u nekoj kondiciji, jedno posle rač. Najgore sedenje, vrat. A, da. Da, nisi gledao, ja namještam brate i operisane, znači. Da, ali, pa dobro je najviše u suštini stvorilo povjerenje, da. Jel ti ono radiš u ljubu koji imaju te počice, ali da, i kakve operacije? Pa doj, s njima radim, da. Hoćeš da skinem kaj šarka ti? Ne moš, to manje. Gleda sam nekog čiču, više imaju dve operacije, a tre. I pomogu si mu, ono, bukvalo. Bilo je više ovaj neki stari čičić za crnu. Bukvalo kaže, nije mu opet nismo rešili problem. Operacijom, da. Jer sad ja neku tiču situaciju kući, mater je isto poprlično, sljedeznom kičmu,
i bukvalno se rekli rešenje je kao jedina operacija, znaš, može da bude. E sad kad pogledamo ove tvoje snimke, znači postoji neka alternativa da se to malo na neki način drugačije reši. Ja. A, da, da, mislim, gle, zavisi šta je, ja to odmah kažem. Pa ono, teret, ono, bukvalno rad, i to je to. Ne, ali ne mogu sve situacije se rešiti. Da, da, pa ja. Jer ja kažem ljudima, ne mogu, ne, a iskreno dvoje sam za sad odbio. Mislim, nije neka brojka, ali opet, opet je eto. Znači, na primjer, jedan na hiljadu bude eto. Koji ne može prilike da se... Pa, recimo mi sad ti kad odradiš taj neki postupak, ajde tvoje masaže na vještanje, koliko je bitna i posta vežba da se... Da se... Pa gre, bitna je procedura. Da se odradi to što kažem svakom pojedinačno, evo, svi smo različiti, i kažem svakom šta mu je potrebno, razumeš? I sad ti, naravno svako, obično ljudi krenu i onda i bude dobro, i onda posle batale, posle nekog vremena. Da. I onda opet, naravno, posle nekog vremena će da nastanu neki problemi, mislim što je normalno, jer ti radiš stvari koje radiš i napravio si sebi probleme, tako? Da, pa svako dnevica, ono je rutina, isti su, što kaže, i radovi i motorika teva, da? Ha, to, pa to je to. I onda mora, i onda si se sjebao. I nastavljaš isto to da radiš, što si se već sjebao, pa kako da se ne sjebaš? Ne može niko da ti zalepi sad, da ti ja zalepi, mislim, ili ne znam šta već, razumeš? Samo prosto način života je taj koji ti on, radi. Određuje to, tvoje telo i tebe. Da. Zar ne? Šta, to što radiš, to će se pokaže na telu. Da. Nema laži, nema prevare. Ja sam ovaj, kad sam ono u srednjoj školi bio, radio te vežbe 2-3 godine, ono, iz teza, znaš šta. Sad učestalo dan, možda neka dva razmaka, ali sam radio i posle sam ono prestao. Ali nije bilo problema ošto sa tim delom među lopaticom, koliko bolje mogu da skontam. Ne znam, to može da prouzrokuje trnjenje ruku, recimo, taj deo tu između. Može, gle, ovaj nerv odavde ti je zadužen za ruke, ali ovo je sve povezano, ovdje ti je trapezius, koji čak čuva vrat. Čim je taj deo nešto nije u redu, sve to me povlači jedno drugo, znaš. Ja imam probleme sa... Bole me, kad na prelaznim bojima godišnje, kad je hladnije malo, bukvalno bole me u grudnu košu, rekao bi gdje je fragma, tako nešto, tu prolazi neki bol, jer ima neki nerv koji je ovaj povjetan s tim. Pa gledaj, mi smo samo nervi u stvari, materializovani nervi, da. Tako bi ti rekao. Svuda nemaš gde nemaš nerve, gde nemaš nerve nisi ti. Svuda su samo nervi u stvari, razumeš? Bukvalno u tom periodu se pojavi taj neki oštar bol, i ja ne znam čemu da pripiši, znaš, jedino taj deo, ti pršine, ako se možete prouzrokati. Znači nije sad ono kažeš prehlad, da pa ne, ono, da. Nego ukljeno to. Sad vidit ćemo. Znaš što radim svaki dan, pa onda sam pogledao još i možete da cijeli. Nije strašno. Nije strašno, ne, dobro. Znači čak što više, okej. Strašno, znači možeš prouzrokati. I po razroge, kak i dolaze, ti si na konju, razumiješ? Dobro, znaš, ako mlad, toliko uradim tako neke poslove, onda si u konjici. Nego, cela leva strana ti je kompenzovala zbog traume na desnoj. Primetio sam to kad sam masirao sam sebe, da me više boli leva strana. Da. I onda sam onda pretpostavio sam da je to pitanje. Tako je. Čak i nakon tog, te masaže desne strane, posle sam imao bolove u desnoj strani vrat. Znači nešto se dešava, ono s hipnoj stuga. Tako je, bre, bravo. To je sve povezano. Da. Pa kad udariš mali prst, ceo se saviješ. Da. Što se ceo saviješ ako se udari mali prst? A, reakcija. Etički lanac. A zamisli imaš ovde neku traumu veću od malog prsta. Pa te da ne povlači, mislim. Gledao sam neki kiropraktičari koji imaju sistem da se neki metalom masira. Dobro je fora, nije lošo. I onda se bukvalno pokaže koji deo više možda prokrvljen ili šta već. Koji nije prokrvljen. Koji nije prokrvljen. I koji jeste. Potamljen, onako, u stvari. Crveni deo, da. Koji je onako krvavo, to nije prokrvljeno. Razumeš? Znači, to se prokrvilo time, kapiraš? Tim dejstvovanjem. E sad, udah izdah. Prosto odpusti. Još jedno. Ništa strašno. Nije, čak prija kad prcne. Kako ne? Bukvalno meni ja prckam sam, sad ne znam da li je to posledica. Sve što možeš, da. Da li je to posledica... Treniranje.
mršavosti ili čega već? Pa ne, nego trenirao si i znaš kako. Da. I pojente je, ja sam sebi iskrkao. Skoro mi je bio batica isto, nedelju dana, sa isto sličnim problemima kao ti. Uh-huh. I sliko mi je kući, imao je sliku pre mene, kad je došao i posle. Uh-huh. I laserski je merio... Simetriju, da. Kaže, ne mogu da verujem. Kaže, evo, ovo ti je slika pre, ovo posle. Kaže, brate, svaka ti čast. Mada mi možemo i sami malo da popraviš koliko toliko. Da, da, ja sam mu posle rekao šta da radi. Uh-huh. I ja to Bogu hvala. Uh-huh. Mlad, isto, drag, ti nam ne znaš staviti. Skroz glavu. Simfonija. Fin remont. Pa da, da. Viš kako se ujednačuje se. Okrije se na leđa, sad ću viš kad ustanemo. Ovdje se odmah dešava reakcija, zar ne? Momentalno. To, pusti se polovno tu. Ovo ti bude zgodno. Kako da pustim ovdje šuka? Prilična razlika. Prilična razlika. Koliko ima prilike? A? Santimetar, dva, tri. Santim. Santim je. Santim. Samo skroz opušteno spuka to. Pazi, u milimetar moraju. A? Sve prska, sve živo. Sve. To skroz globo opušteno. Prvo se ne daj. Ne, daj mi zezu. Ne znam da li tu ima nešto da može da se nekako. Kako lepo krsno. Mm-hmm. Opusti slobodno skroz. Znači nije zaglavio skroz. Mm-hmm. Sve krtske. Da li moguće da sam neki zglob dole pa poremetio ovaj, ispod? Ispod, da. Jer sam ne. Skočio onako nezgodno baš. Onda sam ja vratio njega odmah, čim sam ja osjetio bolje, ja sam njega izlačio koliko sam mogao, ali nije bolelo, ali poplavilo bi. Uvek može da bude šok samo. Aha, kapiraš? Da. Tebi nije samo tu povreda nastala, nego može i gore da bude. Tipa u kičmi ili šta? Tako je bilo, na primjer, jer se tu taj preklještio koji šalje ovdje signal. I sam osjećaj pravi što pravi što ovdje. I sad, on je priklješten tu, ti imaš ovdje senzaciju. Da, da, da. Ali nije i dalje dobro, ok, ti kao namaštaš prst, a ništa ne uradiš. Da, nema. Ništa ne uradiš. Mislim, nema te plave boje to, ali on osjećam da nikak. Evo, vidjet ćemo razliku, mislim, vidjet ćeš... Kud se malo dole? Čekaj, sam mi stavio. Šta ću da? Čekaj, to je to. Eto, to. Spusti skroz. Rečićem bio zakon, baš pršak koji je bio jedan jako, sa želucima problema. Gdje ono to koje je navikao na bol, da ne smije da se opusti, ono da ti dozvoljava da trvaš. Uf, da, zajebano, neće se prosto boje. Da, da. Ja to kažem, pitao sam te za ovaj deo između lopatice, znači bilo je ono, ne ponovilo si. Da, da, da. A ja viš ništa u stvari strašno. Pa nije strašno, ali ono, kad čovjek ima neku traumu, ono ne može s njim da se nikako... A zamisli godinama to vučeš. Pa već godina jedna, meni je ovaj godin narad zezal. Pa mi nije sve jedno, i do sada je rekao, nemam kad probu nešto. Ono. Sad ćemo da vidimo odmah da li ima zita. A tek četvrti dan se vidi puna slika. Znaš šta mi se dešava? Bukvalno taj deo to osjetim kako pucka kada okresim koleno. Znaš šta, ako to poruši, sad koristiš što radiš. Sad ćemo da vidimo. Da li će. Ne, ja mislim da nema više da... Malo, možda samo nijansa da se čuje. A bilo čini mi se više pre... Ovaj... Taj deo, malo je bliži možda, kako već vetar. A ovo uče? Da. Više vam skoro zatvaranje kuka. Kako ti delo tamo? Pa. Može, okej. Okay. Pazi, bez ikakve frke, da? Pa je, mogu sam meni, nego ovaj deo, baš taj sastavni delo je kao da, ovdje recimo kad radim, nikakvi ne osjećam
to neko prska, ne možda malo. Ali ovdje bi delo kao da više puce. Možda to samo ovaj, više, a možeš da... Ali to možda normalno. Ajde. Sad se već možda sam vam zaradio. Pa to. Ne znam koliko normalno puce kukovi. Pa, pa gle, treba pucne generalno jednom. Sve ostalo si skratio tetive. Ili se noga uvukla, ili mišići ne radi kako treba. Tebi je bilo da ti je noga uvučena i to je generalno problem jeste. Mislim da se ne može uzdruga. Jeste problem. Sad kažem ti, tek treba, na primjer, sutra predstavljati da ti još više popušta, četvrti dan vidiš neku, da kažem, pravu sliku. Šta to znači? Moja preporuka je uvijek da se dođe na kontrolu, posle nekih nedelju dana, da se vidi da li su tkiva vratila u problematično stanje ili su uspjela da se izregenerišu i ostanu na istom. Kapiraš? Naravno, ja kažem svima, provjeravajte kući sami. Imaš nekog, neko ti provjeri, ako imaš nekog sposobnog, tebi, na primjer, može bude problem da ti se uvuče noga. Da ne bi dolazio odakle si, bez veze, da se ne cimaš, nađeš nekog, samo ti izvuče noga. To ti je moj savjet. Pored vežbica koje bi ti dao, još malo da ubaciš čisto. Konkretnih nekih. Znači, to da se vidi, znači da se ne dozvoli da se vrati, da se tkiva izregenerišu, da se ostane savršeno. Da. To je cela mudrolija. Jasno, jasno. Šta sam još da ti pitao? Šta zavljeno? Ne, pošto je to. Ti razmisliš šta si teo samo da ja sam... To što je malo kućeno, tako čica u vratu, šta se dešava, to postavite pogrežanje. Ne, ona mora malo da bude, ali već ti je krenula se povezuje sa ovom iznad C7, to nije dobro, sad ćemo to... Zato mislim sad na kompu, na duše im dugo sam nije se nema. Mislim da je možda. Digni glavu, spusti. Dišeš na nos, spojiš zube, skroz ovo. Više mi u vratu se osjetilo. Tačno taj C7, T1 što sam ti rekao. Da, da, da. Taj se odvojio. Odmah. Pa to, oko mene odmah se vidi. I posle. Sad na kuk kameni, ovo saviješ, ovo saviješ, eto, i na ovo rame. Udah, izdah, skroz se opusti. Samo drugo. Ovo saviješ, to na ovo rame. Udah, izdah. Ovako ustane. Taj zadnji što smo uradili je bio problem. E sad i joint. Taj. Ovo je. Osjetimo se malo više. Ne vrtiti se u glavi, ne? Ne, malo onako neobično, vada vodio poprilično. Nisam očekio baš da će... Intenzivno, da, da. Ovaj deo i s drugim nogama su bili baš najkučniji. Najintenzivniji. Vjerojatno ih na više ono, i koristio. I ovaj zadnji je bio. Da, tu sad imaš. Dobro, imamo se ti same što su izašli iz kuko. Sve pomalo. Pa jest, kada pomalo.
Polako ustani, proštaj samo 15 sekundi napred nazad i diši na stomak duboko. Osjećam malo, bukvalno da mi je ravnoteža raspored u hodu. Ranije sam ono primetio da malo više na levo staje. To je ta neka razlika. Sad gle, najbitnije je da pola sata šetaš da bi se vratio u balans, što bi rekli, razumiješ. Malo mi je drugačije osjećaj u listu, da li je to možda bolje prokrvljeno sada. Imaćeš razne reakcije tri dana, da, da. Znači i ta prokrvljenost, i toplota, i svakakve reakcije možda imaš. Upale mišića možda imaš. Sve znači kuk. Razumeš, sve živo. Pa, ono, sam se malo čačkao i odmah sam primetio ono, razlike. Sad ovo je radikalnije, sigurno će biti kaško. Nije. Pa da, primećeš sad razliku. Da, osjećam ga, bukvalno da sam malo jednadženiji u hodu, pre svega. Stani smo do gledala, pogledaj se. Sve koliko ja to mogu da primetim, ono. Sigurno da je malo podignutije sad rame. Pa da je to... Pa da, ja možda, idu vrati se malo tamo. Ono će da pogledam snima posle. Kad kačeš? Pa vidjet ćemo. Mogu i da te okačem brzo ako hoćeš. A ovaj deo ovde, super. Koliko to može da se vremenom vrati? Poprilična je razlika. U kom smislu se vrati? Pa vidi da su ovdje prštenja nejednaka. Ovaj ima, da ide jedan i u desnu stranu, a drugi u levo. Koliko to moguće vratiti, s obzirom da je u tom nekom delitalnom položaju. Vrata, čini ti se. Koji ti je delat? Ček sam pogledaj. Skin. Možeš pogledati ovdje, kako ti je dobaš. Mala razlika. Primetim. Ne, aj savi, savi. Savi dole bradu. Mala je modifikacija. To može da ne marljivo. Prilazi na stomak, da vidim bolje. Jel to može biti posljedica spavanja na stomaku, da sam spavam? Bukvalno je ono... Na stomaku... To i može biti u tom položaju, znači ja spavam... Ti si vrat. Najviše, da. Da, u tom položaju, najviše. Možda je to povezano. Ja hoću samo da ti pokažem, recimo. Ovo je ovdje misliš? Evo ovako, recimo. Ja tako spavam jako, ja budu kako znam za sebe, ali moguće da je to dugoročno. Jest. Znači, to je jako tešno domestika, jel? Pa gle, samo vežbama, ali suštinski vidi. On je u tom nekom neutralnom položaju, nije mobilan toliko, pa ga je teško i ono, vratiti, jel? Ne, gle, evo, on se generalno ispravlja. Ajde, ustani, primeti razliku ti da vidiš. Pa, koliko mogu sad da li si gledao ranije, ono, da se skoro. Uglavnom, da, sad to meni potpustiva djela kao mnogo, ali možda me vara, što osjeća. Da, da, da. Ne možeš ti da imaš simetriju odatle pa da pogodiš skroz. Da, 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 činjenica, činjenica. Ali osjećaj kakav ti je? Pa, bolje nego što je bilo, u izgubovim nogama pogotovo. Osjećam među desni da je drugačiji osjećaj skroz ovdje, vjerojatno je razlika. Okrvljeno si, vjerojatno. Ovo je, ne trne, niče nema ni onog trnjenja koje je bilo do malo pre. Da, da, da. To je sigurno bolje, vrat je skroz ono drugačije osjećaj. Ovaj deo što je spet prstno, bilo je drugačije. E sad, ok, skroz. Što? Ček samo zglobove.
funkcije lakat nazad. Nazad. Još jače, slobodno. Još jače. Nazad. Još sedi na sekund. Preti prste tu. Opusti laktove i glavu skroz dole. Udah, izdah. I kao da opuštem padaš na radu. Skroz izdahni. Opusti skroz prste dole. Prste dole skroz. To. Šta ovako, sad ću da ti dam par saveta. Znači,